Poštovani gledalci i slušalci podcasta Priče u nama, dobroveče i dobrodošli u našu novu epizodu. Pre svega, hteo bih da pozovem sve naše gledalce da se subscribe-u na naš kanal, jer statistika kaže da preko 70% pregleda nam dolazi od ljudi koji nisu subscribe-ovani, a nama je to izuzetno bitno zbog YouTube algoritma. Također bih želeo da se zahvalim i partnerima našeg podcasta. Naš zlatni partner je fitness centar i teretana Spektra by Tijana Fit, koji se nalazi u ulici Generala Gambete broj 44 na 7. spratu timogradnjine zgrade. I tu možete dobiti kvalitetnu uslugu personalizovanog treninga. Njihovi stručnjaci pobrinuće se za rehabilitaciju ukoliko patite od neke povrede, a za sve one koji imaju hronične probleme sa bolovima, tu je Pain Free program. Naš srebrni partner je specijalistička internistička ordinacija Dr. Bastać i laboratorija Ultralab, koja se nalazi na adresi Kosančiće Venac broj 16 i gde sve analize laboratorije možete dobiti za samo sat vremena. Također bi se zahvalio još jednom srebrnom partneru, to je Kuća dobrih sireva ili Cheese House 019 Zaječar, koja se nalazi u ulici Ljube Nešića 99 i koja nudi širok asortiman staroplaninskih i pirotskih sireva. To je još jedan naš srebrni partner, a to je kopirnica Master Copy, koja se nalazi u pasažu iza robne kuće i koja nudi najjeftinije kopiranje u gradu Zaječaru. Ti ideš ovde na profesorovo mesto? Anđelo, kod mene mi je Marijova. On je možda i više od mene. Pa je mogu ti? Pa ja kažem da si za mene, ja sam na dobro mjesto seo. Ti spusti malo stolica. Sad je stvarno beba tipe. Molim te, podigni se malo. Šalim se, šalim se. Kaj ti ga? Molim te, nemoj da polomiš maleri ovde, da slupaš. Jao, čoveče. A sada je vreme da predstavim naše večerašnje goste. Ako bih vam rekao da su naši večerašnji gosti Mija Milosavljević, Marija Stojanović, Anđela Milosavljević, Jovan Buzadžin i Pavle Vasiljević, možda i ne biste tačno znali ko su oni ponosob. Ali ako bih rekao da je to ekipa za Čili i da su šampioni Srbije u učeničkom preduzetništvu i da su sa nama samo posle dva dana od proglašenja pobednika zajedno sa svojim mentorom Mladenom Šljivovićem u podcastu Priča u nama. Vidimo se za 10 sekundi. Sve to piše kod čoveka Vasiljević. 3-4 sad krećemo. Ljudi, dobroveče i dobro mi došli. Dobro večer, pa da vas našli. Ja da se ispravim samo za jednu grešku, Pavle Vasiljević, je li tako, Pavle? Izvini, molim te, u najavi emisije sam rekao, Mladene, videli smo se već jednom, pričali smo o tvojim ličnim uspesima i ti si tada meni rekao da su tvoji đaci već na nivou da im ti ne trebaš kada su ova takmičenja u pitanju. Kaži mi kako je iz tvoje vizure sve proteklo i kako si ti zadovoljan rezultatom ovog takmičenja. Pazi ovako, ovo je neka šesta godina kako gimnazija učestvuje u tom programu učeničkih kompanija i to je ubedljivo ono i najpopularniji i najzabavniji program. I recimo prva dva puta mi nismo uspeli da se plasiramo, jednostavno još smo učili. Onda smo već tri puta za redno bili finalisti i evo četvrti krug, ulazimo, ne odustajemo i pobeda. Sad, da bi ti objasnio kako je ovo izgledalo. Znači, ja sam već ono, navikao s klincima, osvajamo nagrade, spremamo se za takmičenja, jurimo da li je fizika, da li je, ne znam, preduzetništvo, bilo šta, nije problem. Ovog puta ja ne mogu da ti opišem koja je to energija koju su ovi klinci imali. Znači, to mogu samo da uporedim kada ono voziš automobil celog života i jedan dan pređeš na mlazni pogon. To je takav osjećaj bio. Ono, malo pritisneš gas i to već je neko ubrzanje. Nevjerovatno. Znači, jedan boost energije. Ne, neopisi boost energije. To mora da doživiš, da vidiš kako izgleda kad imaš... Pa ne, vidim, nismo mogli emisiju da počnemo 15 minuta, tako da vidim da ako im nešto ne manjka im energije. Ne.
ne, ne. Znači, bukvalno, bukvalno, pet klinaca, fokusirani, jaki, neverovatno, i ništa, ništa nisu prepustili slučaju. Znači, ni jednog momenta nije došlo do one ideje da kao, pa možda ćemo da preskočimo ovo, ne, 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 ovo nije dobro, prepravljaj, ovo nije dobro, dok se ne nađe rešenje. I negde pred proglašenjem, ja što kao, imao sam nekako osjećaj, to je to, vratiš se unazad, gledaš, da li bi nešto promenio? Znači, da li bi napisali drugačiji izveštaj? Ne bih. Znači, da li bi drugačiji radili prezentaciju? Ne bih. Štand? Ne bih. Znači, bukvalno po prvi put izlazimo na scenu i ja ih gledam i kažem ono, ništa ne bih promenio. Neverovatnost. Ono što, rekao si da je ovo peti ili šesti put da učestvujete na takmičenjima, ajde da malo da razjasnimo ljudima kakvo je to takmičenje, možete i vi da se uključite već u priču, kakvo je takmičenje, kakav je koncept takmičenja, znači kako se kreće od ideje do toga šta vas na takmičenju ispituju ispitivači i koji su rangovi sve takmičenja koji se nalaze. Mislim, dosta sam pitanja postavio, mogu i da ponavim ako nešto. Može, evo mogu ja da krenem od početka. U suštini, mi smo bili ono, okej, svi smo se znali, sve to, ali u jednom momentu je drugo... Ti si najmlađi, ali tako? Ja sam najmlađi, pa da. Dobro. Jovano pala na pamet ideja, pošto smo bili ranije u nekom projektu, u suštini imali smo papričice u školi, gajali smo papričice i... Imali smo papričice i nismo znali šta da radimo sa njima i Jovanu padne na pamet, ajmo da radimo to sad ove godine za učeničku kompaniju, oformili smo tim. Čekaj, meni je Mladen rekao da si tim papričicama radila neka čokolada, pa da ti eksperimenti nešto nisu bili kako treba. Pa nije bilo baš toliko dobro kao ovo. Bila je ideja. Bila je ideja, ali nije to. Padlo nam je svašta na pamet, hteli smo i romanske kreme da pravimo svašta nešto, ali sad na ovome smo se zadržali definitivno i eto, sad... Ono, okupili smo se prvi put, pričali malo, sjećam se prva poruka koju je profesor poslao. Verovatno se pitate zašto smo vas ovde, kao zašto ste svi ovi ovde. I tako, u suštini, na kraju smo super tim, krenuli smo sa... Znači, Mladene, ti nisi samo mentor, ti si i selektor ove ekipe bio. Dobro. Da, moramo da izaberemo, mada ovde u stvari pravi selektor je do mene. Direktor. Da, zato što sam ja nju pozvao i rekao, ajde vidimo s kim bih htela da radiš. Ko su ovi koji mogu da prate, koji imaju energiju, koji imaju, ajde znanje ćemo da naučimo, znaš, ali koji imaju volje. I odmah je ona rekla, hoće Jovana, pa rekao, treba nam i neko mlađi iz druge godine, znaš, neko ko će da nasledi jedan dan kompaniju kada oni završe, kaže može Pavle, Marija i Anđelu, uopšte nisu ni razmišljali, tako da nekako sam siguran da ako je ona izabrala svoj tim i ako je to njena ekipa s kojom je ona udobna, to će da funkcioniš, to će da radi lepo. A postoji neko ograničenje druga i treća godina, i, mislim četvrte nema za to? Ne ograničenja, nego nekako, znaš, kad si u četvrtoj godini imaš prijemni, i prijemni je strašan bauk za decu. Nemoguće. Tako, da. I ja ih nekako i razumem. Znaš, okej, radili smo 3 godine, sad ideš malo za sebe. I onda recimo ekipa od prošle godine nekako su se svi pogodile, su ove godine svi maturanti i hteli su da rade, ali opet da li će stići, oduzimo, znaš, mnogo vremena je potrebno, šta ćemo s onim. I ja sam rekao, okej, deco, nema problema, posvetite se ovom svojim prijemnima, a ja ću da okupim novu ekipu. I samo sam teo da bude jedan od njih mlađi da bi sledeće godine kada oni budu maturanti, on mogao da preuzme. Tako je. Struktura takmičenja. Znamo da u ovim osnovnim disciplinama školskim to kreće od nekog školskog pa ide ka opštinskom, regionalnom. Kako je ovde struktura takmičenja i šta se uopšte na takmičenju radi? Pa prvo je bilo regionalno takmičenje, bilo je u Nišu, to je uglavnom bio štand, bilo su pređeni štandovi u shopping centru, svako je svoj štand dizajnirao, prolazili su prvo žiri pre svega. A to je u Delti bilo, tako? Da. Dobro. Dođe žiri, mi predstavimo naš proizvod, ideju, oni postave pitanja ukoliko ih imaju, od štanda do štanda.
tu sami prolaznici mogu da se zaustave, da nas pitaju šta zapravo radimo, mi im objasnimo. Nakon toga to famozno čekanje proglašenja pobednika je, ja mislim, bilo najteže. Nakon toga, evo, došlo je to nacionalno. Znači, na regionalnom takmičenju nema, kao što ste imali na republičkom takmičenju, predstavljanja Sabine, nego vi na štandovima predstavljate žiriju svoje, oni obilaze štandove i postavljaju vam potpitanje. Da, samo su bili štandovi. Dok sad na regionalnom prvog dana bio je štand, nakon toga sam privatni razgovor sa žirijem, gdje su nam postavljali pitanje na srpskom i na engleskom. Drugog dana bila je prezentacija na Bini, gdje svako od nas, svaka ekipa je dobila po 4 minuta da predstavi svoju ideju na neki najzanimljiviji, najkorisniji način, gdje smo se očigledno mi proslavili. Tako da, pre svega, jako lepo iskustvo. Ne, ako mi mladeni, ako mi vi dozvolite, ja bi čak iskoristio priliku da na kraju ove epizode pustimo vašu prezentaciju, pošto postoji video snimak te prezentacije da bi ljudi mogli da vide. A mladene, kaži mi, prethodnih godina, dok još nismo krenuli da pričamo šta je konkretno ova ideja, šta su sve bile ideje, ako možeš da prođemo kroz te ideje koje su bile na prethodnim takmičenjima, i zašto te ideje nisu imale ono što treba da bi otišle na evropsko prvenstvo? Evo ovako, znači prva kompanija koju smo ikada počeli, sad šta ćemo da radimo, prvo je takmičenje. Niko ne zna kako izgleda takmičenje. Niko ne zna kako izgleda štand, kako da postavimo. I sećam se ovaj Maša Božinović, ona je bila dovoljno hrabra da kaže: hoću ja da budem direktor ove kompanije, hoću da preuzmem odgovornost, i to je bilo to. Mi smo došli sa idejom da pravimo neke mirišljave sveće, po neke male teglice, oni su to lepo dizajnirali, proračunali troškove, malo vosak, malo nekih mirisa. I mogu da ti kažem, kompanija nije prošla jer ništa nije originalno. Znači, nije to. To je bilo bukvalno nešto da naučimo, ali su zaradili neverovatno, jer su stvarno prodali sve te sveće koje su napravili. I otišle su, ja mislim su jedno, da ne lažem, ali jedno 100-150 komada su prodali. Da. Čak su izlagali na sajmu ovde, na trgu. Aha. I po školi. Da. I u Nišu, znaš, nekako se palo takmičenje te godine baš na 8. mart. Ko je zaboravio poklon, kupio je našu sveću. Znači, nevjerovatno. Pa dobro. Ali i izveštaj taj koji su oni tad pisali, jednostavno niko nije mogao da vidi kako izgleda jedan profi. Odnosno kako izveštaj treba da izgleda. Da. Znači, nego smo, eto, ajde probamo ovo, ćemo da urodimo, ajmo ovo. Znači, svojno smo nekako lepo se trudili. E, sljedeće godine mi dolazimo sa dve kompanije. Hoćemo sad da pokušamo nešto drugo. Jedna kompanija je proizvodila, između ostalih stvari, pekmeze od banane, od pomoranđe, od kivija, tako nekih neobičnih kombinacija. Druga je pokušala da napravi kao neki promo paket, odnosno nešto što bi okupilo ove naše domaće male proizvođače i ove, da kažemo, ove kućne radionice, i što bi im pomoglo da oni odu van Zaječara, da malo prodaju preko weba, interneta, malo po sajmovima, malo da pratite neke događaje. Ali toliko god bila dobra ideja, mi nismo umeli da je realizujemo. Pa mi smo tek dve godine u toj priči, još uvijek imamo mi mnogo toga da učimo i daleko smo toga. Treće godine pojavio se momak i kaže: ja bih hteo da vodim ovaj D&D klub, Dungeons & Dragons, u gimnaziji. Da li mogu? Rekao: možeš, daćemo ti prostorije. I ja sam hteo da napravim neku svoju igru, pa ako hoćete da pogledate, ja rekao: stani. Može, pomoću ti da napraviš igru, ali ti si sad direktor kompanije ove godine i ti ideš s tim takmičenjem za Niš. I to je prva kompanija koja se plasirala u finale. Nažalost, izbila je korona, pa je finale pogašeno online. Ali taj korak, taj moment kad smo mi postali finalisti, pa su nam poslali izveštaje pobednika od ranijih godina, pa su nam dodelili biznis mentora, alumnistu, neko ko je već prošao kroz taj proces, to je moment u kome smo mi bukvalno najviše sazreli. Znači, to je bukvalno prelomni moment. Kako smo izgledali na onom regionalnom, kako smo došli na republičko, jedan neverovatan skok. Sledeće godine ekipa ista,
pravimo neki novi proizvod, neke kartice sa izazovima. Ono, tipa, ne znam, ajde probaj da pozoveš prijatelja i kažeš mu zašto ga voliš, a da ne tražiš ništa za uzvrat. Ajde, ne znam, reci, ne, kupi nekom čokoladu. Znači, neke tako stvari koje su ili za socijalne ili za zdravstveni život, i tad smo ostvarili do ovog dana najveći uspeh. Ono, bili smo ovaj deseti u Srbiji. I prošle godine smo isto pravili neku društvenu igru koja je predviđena onako da malo mora da se razmišlja, mora da bude kooperativno, svi ste zajedno, imate misteriju, trebate da je rešite, idete, birate lokacije na mapi, dobijate nove tragove, pa da ćete da ih pročitate pravilno ili ne. I ta ekipa, kažem, je stvarno bila jedna dobro, lepa ekipa, ovo što su ovako i nevratno da gledaš kako ta deca stiču samopouzdanje, znaš, kako od onog dela kad oni ne umeju da, ne samo da izađe, nego se plaše da javnog nastupa, do onog dela kad on prezentuje i brani svoje stavove pred žirijem. I kažem ti, ove godine ova ideja je potpuno, potpuno nova ekipa i nekako se sve poklopilo i evo nas. Četvrti put u finalu, ovaj prvi put na postolju. I u Srbiji ništa bez poljoprivrede. Naravno. Dobro, znam dosta ljudi koji su u IT-u stvorili biznise pa su se vratili poljoprivredi, ali mene zanima, pa da krenemo od direktorke. Pričali smo malo pre, odakle konkretna ideja? Vi ste došli do ideje da ekstrakcijom kapsaicina iz ljutih papričica možete da zaštitite biljke od parazita. Odakle ideja za to? Kako je nastala ideja za tim? Gde ste nalazili neku stručnu literaturu za to? I to me interesuje. Sve počelo sredinom prošle godine kada smo učestvovali u projektu SAL, kao što je rekao malo pre Pavle, gde smo dobili zadatak da osmislimo neki izazov koji će da poveže škole kao žive laboratorije sa lokalnim zajednicama, gde smo mi odlučili da uradimo nešto novo. Te smo se opredelili da testiramo mogućnost uzgajanja čili papričica u Timočkoj krajini i verovali ne, uspjelo je. Završili smo sa jako velikom količinom papričica sa kojom sami od početka nismo znali šta ćemo. Imali smo nekoliko ideja što od same prodaje tih papričica preko soseva, reumatskih krema, ali najbolju ideju, kao što je rekao Pavle malo pre, predložio je Jovan, gde smo više od naučnim radovima koje smo čitali, jer reći će kasnije Pavle s obzirom da to bio njegov deo posla, ali u samom toku projekta saznali smo da taj kapsicin, taj najljući deo papričice, može da se koristi kao izuzetan biopesticid, što je probudilo u nama ideju da to testiramo. Tako da, eto. Dobro, kako je došlo do ideje uopšte, kako je došlo do imena proizvoda, kako je došlo do samog pakovanja proizvoda, jeste tu imali pa neki problema što se tiče ambalaže? Pa ne, mi smo za divno čudo jako brzo sklopljena ekipa, ali smo jako brzo svi kliknuli, nije bilo ono, ti ćeš da radiš to, svako je izabrao neku svoju granu, svoju stranu u kojoj se pronašao, tako da ja mislim da upravo taj timski rad, da nas je on doveo do ovde dokle smo došli, tako da, što se tiče imena, i tu je bilo puno varijacija na temu, samo znam da smo onako nabacivali, bilo je, koliko sećam, neki kao čili kao i tako neke ideje, ali ovo mislim da je bilo u trenutku samo je za čili, kao zaječar i čili. I eto, dobitna kombinacija. I dobitna kombinacija. I plus za čili ti lepa igra reči. Da, jako interesantno. Ti si bio zadužen za ovaj naučni deo cele priče. Interesuje me vas dvoje, ti si treća godina, ti si druga godina. Koji su vam afiniteti i da li već razmišljate o tome šta ćete posle srednje škole? Pa ja sam razmišljala i 99% sigurna, sam sigurna u to šta ću dalje, to bi bio možda tehnološki fakultet. Či moja koleginica? Pa eto, farmaceutski inženjering. Farmaceutski inženjering? Da. Pa, ja nisam baš siguran, jer eto, nisam i dalje siguran šta bih stvarno sa sobom, tako da
mislim, razmišljao sam svašta nešto, psihologija. Na društvene nauke? Da, društvene nauke, možda bi se tu pre bazirao nego na IT. Ne sam trebalo. U odeljenju IT? Pa da, ja sam u IT odeljenju u gimnaziji. Onda neko, to mi svi kažu da na tu stranu idem, ali ja više volim društvene nauke, tako da će to verovatno. Dobro, a ono što je takođe interesantno, vi ste u Rarisu radili, bili ste poslati neku vrstu obuke, šta ste tamo naučili, kakve su vam znanja odande i šta vam je najviše koristilo od tih znanja koje ste tamo stekli na ovom takmičenju? Pa, mi smo sami istraživali pre toga kako se pišu biznis planovi i sve to. I onda smo otišli tamo i objasnili su nam, sad kako da kažem, ali nekako raščistili su nam misli kako se zapravo šta radi, odveli nas na pravi put. Zato je naš biznis plan takav kakav jeste. Tako da je to jako značajna iskustva. A neverovatno je da se ajde da kažemo, mladi ljudi već u svojim nekim 17. 18. godinama sretnu sa pojmom kao što je SWOT analiza. Hoćete da malo slušaocima, gledaocima objasnimo šta je to, vi to imate u vašem biznis planu, šta je to i zašto služi, zašto se koristi u pravljenju biznis plana? Eto, SWOT analiza, to je jedan super način da se naprave sve prednosti i mane našeg proizvoda, koje su nam sve ono, prednosti, dobre stvari, loše stvari i stvari koje nas zabrinjavaju. Znači, sve se to sroči u jednu tabelu koja nas posle, u stvari navede da vidimo da li je naš proizvod zapravo dobar, da li je efikasan, da li je sve koje, da li u njemu nadvladaju više kao dobre stvari nego loše stvari. To smo uglavnom, na tome se SWOT analiza. Da. I da li ima možda neke mogućnosti za napredak, koje su nam neke pretnje u budućnosti, tako da. Dobro, i kao pretnje naveli ste pojavu bolesti koje napadaju papriku, najezdu smrdibuba, depopulaciju istočne Srbije, klimatske promene, odnosno češće suše i velike kompanije koje bi mogle da iskoriste ideju. Da li ste razmišljali o savladavanju tih prepreka kroz vaš projekat? I kako ćete savladati neke tih? Pa jesmo. Trenutno, ja mislim da je jedini insekt kog ne možemo da savladamo su smrdibube, tako da razmišljat ćemo sigurno u budućnosti kako da to unapredimo. Suše bismo možda i nekako mogli, pošto mi smo odlučili da ćemo mi da imamo sistem navodnjavanja i sve to, ali ako bude baš sušna godina, to će biti stvarno strašno po nas. Ne znam šta ste još naveli beš, ali... Depopulacija istočne Srbije, ne znam zašto vam je to pretnja. To nam je pretnja iz jednog prostog razloga. Ako odlazi, ako se istočna Srbija depopuliša, ako nema više ljudi, ako se izvršava ta depopulacija, jel te... Nema radnika, nema radne snage, nema ljudi koji bi nam pomogli, nema ljudi koji bi se u stvari fokusirali da budu tu u istočnoj Srbiji, da razvijaju svoj kraj, da to sve... Ali ako bi vi bili, recimo, platežno konkurentni, možda bi vi bili, možda bi mogli da budete motor razvoja istočne Srbije, odnosno da vraćate ljude u istočnu Srbiju. Upravo to, ali to je slučaj šta bi bilo kad bi bilo, mi pričamo to pravim pretnjama. Dobro, to nije prava pretnja, realno, ali dobro. Što se tiče ovoga, da li ste informisani, odnosno da li imate već predstavu kako izgleda evropsko takmičenje i na koji način se ono razlikuje od, ajde nećemo od regionalnog, ali od našeg republičkog takmičenja? Pa koliko sam do sad upućena, ja mislim da je samo razlika... Kao do sad, znači veličina štanda, nismo dobili neke konkretne kao informacije kako to zapravo izgleda, ali znam da je prvog dana predstavljanje na Bini, što je razlika u odnosu na regionalno i na nacionalno do sada, što je to bilo drugog dana, dok je drugog dana štand. Tako da, eto. A imate istu minutažu za predstavljanje? Da, sve isto. Da, samo što se sve prebacuje na engleski, mislim, logično, da. Ali to je ono najveća razlika. To je ono osnova. Dobro, a ko je radio najviše na, odnosno ko je bio zadužen, interesantno vam je bilo
predstavljanje, svi ste učestvovali u njemu, ajde slobodno mogu da kažem da je bilo na neki način da je bila koreografija vezana. Pa da, bio je kao skeč. Kao skeč. Da. Kažite mi ko je radio na tome, ste sami smislili svi zajedno, ko je... No. Pa, mi smo, izvini, mi smo u suštini napravili kostur prvo, ali tu su najviše bili Jovan i Anđela, oni će posle da dođu, Jovan i Anđela, oni su najviše to sastavili, ali oko javnog nastupa nam je najviše pomogla Jovana Denčić, ona nam je stvarno to do perfekcije nas i sve... Interpretacija, kako ko šta kaže, kada ko kaže i sve, to je stvarno, ona je odradila jedan lavski posao, tako da, hvala Jovana. Da li će na evropskom takmičenju prezentaciju ćete raditi na engleskom jeziku? Verovatno? Da. Da. A samim tim menja se i tekst, verovatno? Pa da, generalno, da, s obzirom da nam je tekst poprilično dobar, doradit ćemo ga svakako prevesti. Svakako priprema iz početka sve od nule. Koje su Mladine sve pripreme koje kompanija mora da obavi pre nego što se zaputite put Istanbul? Pazi ovako, znači najjednostavnije je taj izveštaj koji treba da prevedemo na engleski. Da to je ovo što ispreme? Da. Dobro. Prilagodimo, vidimo, podelimo se što nekim ljudima, dobijemo još više kritika pa da ih osnažimo. Imaće intervju. Već negde 4. jula baš pred polazak žiri će pričati sa njima. Ali gledaj sad ovo, sad nastaje onaj zanimljiv problem. Ali je to prezentacioni intervju ili tehnički intervju? Ne, to je intervju u kome će žiri bukvalno da ih rešeta. Znači tehnički? Da, svaki detalj. Scenski nastup će biti na mnogo većem nivou. Dobro. Prvo, bina je veća, veći je ekran. Oni će morati da nabave ono, bukvalno odela, to firma, znaš kako izgleda firma na evropskom takmičenju, kako može da bude. Ovde na ovom državnom nacionalnom imali smo sreće, oni su stvarno, znači imali i neke lepe crne košulje, to je stvarno izgledalo profi, ali kad se ti budeš pojavio pored, ne znam, klinaca iz Finske, Estonije i njihove nacionalne agencije koje imaju, ne znam, 10, 20, 30 puta veći budžet od ove naše, onda ti je sve jasno. Znači, morat ćemo da radimo definitivno i na stylingu. To je taj deo kome nismo toliko mnogo brinuli. Svaki deo prezentacije mora da bude perfektan jer dolaze svi pobednici nacionalni. Znači, nisu više kompanije koje su ono, pobedile na regionalnom, pa smo se skupili, nego bukvalno sad iz svaka države dolazi najbolji. I na kraju taj štand, još uvijek čekam dimenzije, ali on mora da se brendira, proizvod mora da bude izložen. Mi smo sad, recimo, nismo mogli da pronađemo te odgovarajuće pumpice. Uh-huh. Pa su oni se setili, uzeli smo u obične bele, i prefarbali ih lakom za nokte. E sad, to predstavlja neku maketu proizvoda, nešto što ti hoćeš da uradiš. Daj ideju. E sad to moramo da podignemo na mnogo veći nivo. Svaki detalj do sad, ako je mogo da prođe, više ne može. Sad mora da se podigne. Pa jeste razmišljali o tome da možda potražite neku kompaniju koja radi kalupe plastične pa da dizajnirate da, ambalažu da. I da vam rade to za takmičenje? Da, to je upravo ono što sad radimo. Do sad, kažem, nismo ni imali potrebe, jednostavno napravili smo i ono što su oni dizajnirali je izgledalo prelepo, stvarno. Ali koliko god da to izgleda prelepo, vidi se šta je ručno, vidi se šta je mašinski. Morat ćemo da se obratimo za pomoć, ne samo za to, morat ćemo se obratimo za pomoć i za taj scenski style, odnosno da kažemo, da izgled za odela. Morat će da imaju i svoje majice kao tim, kao kompanije, kad su u tom neformalnom delu, da ne pričamo o štampi. Jednostavno, neće biti baš tako lak poduhvat. A imate li negde okvirnu direktorka predstavu koliko će vam financija trebati za taj poduhvat sav... Do odlaska na takmičenje, pošto znam da su vam smešta i hrana i put plaćeni, ali iz ove ostale stvari... Pa ne bih ja sad okvirno to mogla da kažem, ali... Sada ti kažem, oni su sad na odmoru još. mi smo još uvek pod utiskom, ali sigurna sam da će Jovan znati kasnije da vam objasni sve naše dalje korake što se tiče financija.
A, u svakom slučaju financije će trebati, je li tako, Mladene? Da, definitivno. Da. A, ajde da iskoristim priliku da, da ako neko od, od zaječarskih privrednika bude gledao ovo, ovi momci i devojke su šampioni Srbije, idu na evropsko prvenstvo, potrebna im je vaša pomoć i bilo bi lepo da svako u svom domenu izađe u susret i da oni prezentuju i naš grad i našu državu onako kako dolikuje i da budu prava reprezentacija u svakom smislu te reći. Samo bih napomenuo, znači ovi dugujemo veliku zahvalnost Nataši Miletić, jer u jednom momentu shvatili smo da nam za nastup na sajmu trebaju neki beli mantili, nešto što će da prezentuje. Pa smo pozajmili neke bele mantile da bi videli, ali su oni svi bili različiti. Aha. I to je, možda se kako to izgleda kad njih četvoro, svako ima različitu boju, različit kroj, različitu oznaku. Pozvali smo Natašu, ona im je poklonila po njihovoj meri. Znači, bukvalno im je za mantile. Jedan dan, da, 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 sašila sa logom, dizajnirala, stvarno joj hvala puno. I bukvalno je to ona jedna, da kažem, jedan veliki plus na sceni. Kako ne, pa ja mislim i ovo sve što si rekao, se može obezbediti bez ulaganja značajnih sredstava, jer svako od tih, hajde da kažemo, nekih većih privrednika ima neku konekciju koja može da uradi nešto za, za ovu ekipu, tako da još jednom sa moje strane poziv da, da, da izađu u susret. Kakvo su vam očekivanja? Da li ste imali priliku da, da vidite učesnike evropskog prvenstva i kakvo su vam očekivanja? Sa kakvim očekivanjima idete tamo? Pa sad, mislim, mi smo gledali samo ove vide sa evropskog, sa, gledali smo ove naše predstavnike Movably, oni su prošle godine pobedili i malo smo se ugledali na njih, jel te, gledali smo kako oni rade, šta rade i to, ali u suštini nismo nešto preterano puno ni razmišljali i dalje, i kažem i dalje smo na odmor, znači nas i dalje, mi smo i dalje pod momentom, onako i dalje smo kao, ne verujemo što se desilo. Tako da pozabavit ćemo se tim od ponedljika. Očekujemo jako žustru konkurenciju svakako. Ali koliko to... zemalja učestvuje? Ili imate... Ja nemam taj, nemam odgovor na to pitanje. Ali recimo samo da prezentacije svako ima 4 minuta i traju 4 sata, pa ti radiš. Dosta. Dosta, dosta. Prilično, prilično. 60, ako ja znam. Tako nešto. Možda sam. Prilike. Jer jeste to je evropsko, ali učestvuju i ja mislim i nisam nikad mi nije palo na pamet da ih prebrojim, ali boga mi dođu iz svih država, stvarno je popularno i masovno takmičanje i plus studenti imaju i svoje takmičanje, pa oni se pojavljaju sa svojim startup kompanijama, tako da bit će žestoko. Dobro, još jedno pitanje vezano za, za sam proizvod, jel ste, ajde ja sad malo da budem u ulozi žirija koji će da vas ispituje, jel ste definisali u kom pravcu će vam ići proizvod, odnosno da li svoj proizvod nudite, da li vam je proizvod B2B ili B2C, odnosno da li proizvod ide ka drugim kompanijama ili ide ka krajnjim korisnicima? Pa trenutno je to na krajnjim korisnicima, dakle... Kao što smo i u našim prezentaciji rekli, znači u poljoprivrednim apotekama, prodavnicama kućnih ljubimaca, na sajtu. Sajt trenutno nije oformljen, to će kasnije vjerojatno reći Marija i Anđela više, iz prostog razloga što nije sezona paprika, nisu paprike spremne za rad. Jer bilo bi suludo da imamo sajt i da neko uđe da poruči i mora da čeka, kažem, recimo, pola godine ili više. Tako da kada bude sezona, sajt će biti oformljen, sve će biti na klik. Dobro, sad bi mogli otprilike da napravimo jednu rotaciju, da drugi deo vaše ekipe dođe da nam se predstavi ovde, marketinški i finansijski deo ove ekipe da dođe, pa ajdemo za čas. Naša jača polovina. Bilo mi čast da sam se nije da Pobednikom godišnjeg nacionalnog takmičenja.
ovako, vraćamo se u studio, sa nama su sada Anđela, Marija i Jovan, a oni su u suštini menadžeri marketinga, menadžer prodaje i menadžer financija ili čovjek zadužen za financije u ovoj učeničkoj kompaniji, odnosno u kompaniji za Chili. Ćao prvo da... Dobar dan. Dobar dan. Kakvi su vaši utisci? Ajde prvo od toga prođemo. Kakvi su vaši utisci sa takmičenje? Ste i vi bili onako iznenađeni ili ste još uvijek iznenađeni? Da, da, još smo pod utiskom. Traje još to uzbuđenje. Zaista jedno predivno iskustvo. Divne ljude smo upoznali tamo. Plasirali naše ideje, svidala im se ideja, drago nam je. I evo sada vidimo koji su nam sljedeći koraci. E, ono što ja nisam malo pre u razgovoru, vi ste imali, ajde kako to kažemo, mentora, tutora sa strane iz Beograda, ali tako? Ko vam je bio mentor, šta ste sa njim sve prolazili, šta ste radili s njim, šta ste od njega naučili kroz proces? Pa mentor nam je bio Borko Benin iz Banki Intese, iz Beograda. Došao je jedan put da se vidi s nama ovdje, a imali smo i online sastanke. Pomogao nam je puno oko financija. Pitao nas neka pitanja o kojima nismo razmišljali, koje bi mogao žiri da nas pita. Onako, otvorio nam je neke nove ideje o kojima nismo razmišljali i puno nam je pomogao i hvala mu na tome. I eto, zbog njega smo delimično ovdje gdje smo sad. Dobro, znači svakako iskustvo koje ocenjujete kao pozitivno da. Iskustvo sa njim. Kako su vaše očekivanja, ajde i to i vas da pitam, kako su vaše očekivanja od evropskog prvenstva? Da li očekujete da se i odande vratite kao pobednici? E, to je sad stvarno teško pitanje, jer verujem da je stvarno konkurencija baš onako... Da, daćemo sve od sebe, ništa da, ne obećavamo, daćemo sve od sebe, to možemo da obećamo. Da. Dobro, ajde sad malo da prođemo pošto je ovo, ajde da kažemo, nekako je prezentacioni deo kompanije i marketing i prodaje u pitanju i da prođemo, da vi sada ovde meni prezentujete kao da ja treba da ukapiram i nemam pojma ništa o vašem proizvodu, da mi prezentujete ko je vaš proizvod, kakvi su vam planovi prve, kakvi su vam planovi druge godine, treće godine, možda vas i pitam nešto usput vezano za to. Pa proizvodimo prvi organski biopesticid na bazi kapsaicina. Dobro. Kapsaicin, najljuči deo čili pa pričice, kao što ste već rekli. E sad, recimo u prvoj godini planiramo da počnemo sa malom površinom zemljišta, odnosno 10 ari, i to je dovoljno da proizvedemo oko 250 kg paprike. Dobro. Ok, počet ćemo polako zato što smo novi, nećemo mnogo da se zalićemo. Dobro. E sad, kasnije ćemo povećati, svaki iz godine u godinu povećavat ćemo površinu zemljišta. E sad, što se tiče troškova. Uh-huh. Prvo smo morali da izračunamo troškove proizvodnje paprike, odnosno plastenik, obradu zemljišta i radnike neke, odnosno koji bi nam pomogli oko sadnje i berbe. Nakon toga sledi proces ekstrakcije, tako da smo izračunali koliko nam je potrebno da ekstrahujemo kapsaicin iz paprike. Dobro. I tu je najskuplji deo zapravo sam alkohol. Mi mešamo kapsaicin s alkoholom i tako ga ekstrahujemo, to je najskuplji deo. Dobro. E sad, to su troškovi. I onda cenu smo delili na osnovu tih troškova. I sada, pošto na našem tržištu ne postoji sličan proizvod na bazi kapsaicina, znači mi smo morali da upoređujemo sa cenom na inostranom tržištu. Dobro. I pošto su naši troškovi mnogo manji nego cena sličnih proizvoda, to je ostavilo dosta mesta za dobit. I sad recimo, ukoliko neko želi da poruči veće narudžbine, mi mu nudimo nestandardna pakovanja, nećemo mu poslati 100 bočica nego jednu veću, samim tim smanjiti troškove, njemu ponuditi popust. Dobro. Ovdje u vašem planu ima da je u prvoj godini predviđeno za plate trošak 450.000. Pa da, u početku nećemo moći da živimo od tih plata, realno prve tri godine, nova smo kompanija, to će biti samo neki prihodi onako mali za nas petoro. Međutim, već u četvrtoj i petoj godini to su mnogo ozbiljniji prihodi i moći ćemo samostalno skroz da živimo od naše kompanije. Ali 450.000, koliko je to plata? Pa to je negdje prihod 3.000 mesečno, recimo, za svakog od nas. Dok recimo u petoj godini znači, smo... Znači to nije ni plata? Pa nije, to su onako mali prihodi, ali u petoj godini recimo 120.000 mesečno već. Neke kompanije, ajde sad pričamo malo sa terena koji stvarnog poslovanja, neke kompanije koje su u Srbiji
počinjale od nule, osnivači tih kompanija su se recimo u periodu od godinu, dve, tri, četiri odricali svojih prihoda kroz te kompanije. Kažem, neki jesu, kod nekih se to nije dešavalo. Interesuje me kod vas šta bi se dešavalo ukoliko bi vam neko došao sa investicijom. Znači sad, to može da vam bude sutra pitanje na evropskom prvenstvu i šta ako bi vam neko došao sa investicijom u cilju da kupi 50% vaše kompanije sa tom investicijom. Za koliko bi dali vašu kompaniju i da li bi je dali? Pa ja mislim da ne bi trebali da je damo. Nećemo dati, ovo je inovativna ideja. Mi smo mladi, puni energije, spremni za nove izazove, tako da mislimo da ćemo moći ovo da izguramo sami. Koliko god bila investicija. Tako je. Dobro. U principu u svetu poslovanja, verujem da znate, čak su se i kod nas pojavile neke firme, pa imate firme poput Nordeusa koje su i tekako uspele da valorizuju svoj rad i da prodaju svoj rad. Znači, vi se opredeljujete za to da stvorite, ajde da kažemo, za početak neku porodičnu manufakturu koja će se razvijati i od koje ćete vi živeti, nećete da je skalirate i da je spremate za prodaju i da prodate i da idete u novi biznis. To je ideja celog biznisa. Tako. Dobro, u drugoj godini, šta radimo u drugoj godini? U drugoj godini povećavamo malo zemljište, planiramo već da počnemo ozbiljno da promovišemo proizvod, da posećemo sajmove i da izađemo inostrano tržište jednog trenutka. Tako da proširimo znanje i važnost organske proizvodnje, organske hrane u Srbiji, pošto organska proizvodnja nije dovoljno razvijena, ali raste. Tako da to je neki plan. Aha, a kako, ajde sad malo taj marketing deo. Malo pre emisije smo se zapričali vezano za to, pa ste mi i tad rekli da su sajmovi prioritet. Zašto sajmovi? Pa tamo ćemo i nalaziti osobe koje su zainteresovane baš za ovo čime se mi bavimo. Dakle, to bi bili neki ozbiljni organski proizvođači. Dakle, šta bismo posećivali, neke sajmove hrane, gde baš ti ljudi i dolaze, prezentujemo im ideju. E sad, šta je moguće da može da se desi? Mi smo mladi. Sad, ko bi nam možda poverovao da li to radi, da li ste isprobali, da vidim šta se desilo. Ideja je da im damo probni period, kao što i svi daju. I evo, izvoli, dakle, imaš ovo i ovo vreme na, ne znam, neko možda manjem parčetu zemlje, isprobaj, javi nam i nadamo se da ćeš da nas pozoveš opet i da ćemo ti uručiti možda veće količine. Mi smo imali jedan naš startup koji se bavio navodnjavanjem, odnosno bavi se i dan danas navodnjavanjem u Srbiji. Oni su imali isto tako neke dileme i prvo su krenuli sa sloganom, pošto je to bila u suštini aplikacija i uređaj koji sam usmerava navodnjavanje u voćnjacima. Znači, sam pali, sam gasi, ništa ne treba. I onda su prvo krenuli, slogan im je bio za pametnog poljoprivrednika ili tako nešto im je bilo. E, ali su vrlo brzo napravili neke gafove u prezentaciji kod poljoprivrednika i ovo ti je dobro usmerenje, to hoću da ti kažem. Najbolje su prošli kada su seli sa domaćinima, ne sajmovi, znači seli sa domaćinima i onda im bukvalno ostavili svoj proizvod i kao, evo ti ga, probni period, radi. I onda su oni posle toga radili na bazi subskripcije, su radili ceo biznis i napravili opasan proboj. Ja mislim da oni sad drže sve ove voćnjake Delte, da su sve njihovi uređaji i da su onako ozbiljan proboj uradili na tom tržištu. Samim tim mi nije jasna jedna druga stvar. Ako idemo na proizvođače, vi sigurno registar organskih proizvođača možete da dođete i nekim istraživanjem, odnosno nemate potrebe da posećujete sajmove. Da li bi možda bilo bolje da se opredelite za neki cold marketing, odnosno da zovete te proizvođače, da zovete telefonom, da im šaljete mail, da im šaljete uputstva, nego da očekujete da ćete ih vidjeti na sajmu, jer oni možda se i ne pojave na sajmu.
pa da li se neće pojaviti na sajmu? Pa pazite, mi možemo, mi imamo više varijacija, možemo sve to da isprobamo. Također tu su i društvene mreže, dok neki ljudi kažu kao da li ćemo baš naći naše kupce na društvenim mrežama, ali verujte nam, sve je sada, dakle, to online. Dosta ljudi su prisutni, ako ne baš bukvalno naše potencijalne mušterije, onda možda sinovi, ćerke, ne znam, možda čak i unuci koji bi preporučili. I eto, to su sve neki načini na koje planiramo da, da se razvijemo, da se probijemo. Ono što bi vam ja dao definitivno kao savjet iz ovog plana koji sam video, je da ubacite u plan da ubacite search kampanje, odnosno AdWords kampanje, AdWords kampanje ili Googleove kampanje, jer ljudi koji traže vaš proizvod nisu ljudi koji ga traže svaki dan i nisu ljudi koji traže sliku tog proizvoda. Ti ljudi sednu i kucaju u search optimizaciji Google, kucaju pesticid za to i to. I mislim da, da u tom domenu treba da, da dominirate i da, i da, i da stavite. Da stavite. Mm-hmm. Idemo dalje, treća godina. Šta radimo u trećoj godini? Pa opet, da, nismo napomenuli da ćemo početi sa, da će nam kredit biti pola investicije u prvoj godini, pola ćemo investirati mi, naš novac, da. Dobro. Tako da u polovinom druge godine krećemo sa vraćanjem kredita kao i u trećoj, nastavljamo sa promocijom proizvoda. Da, prvo je valjda grace, ili tako? Da, grace period. Dobro. Nastavljamo sa promocijom proizvoda, posjetom sajmova, povećavamo zemljište, u suštini rastemo, sve isto samo što rastemo iz godine u godinu. Povećavaju se prihodi, plate i... Dobro, i onda u petoj godini planiramo da vratimo kredit poslije 5 godina. Da, zato dobro. Što i možemo da vratimo do 10 godina, međutim ima godišnja kamata 2,5%, a što bi mi plaćali kamatu kad možemo da vratimo nakon 5 godina? I otprilike po nekim tvojim proračunima skoro ideš puta 2 svake godine. Sa... Pa da, rastemo onako postepeno, ali svake godine otprilike i sličan rast, da. E sad, ovdje ste vi uradili i PESTEL analizu. Interesuje me, ajde da malo objasnimo, jer malo ljudi sigurno zna šta je to, i da prezentujete i samu analizu vašeg proizvoda, odnosno šta sve spada u PESTEL analizu. Ko će? Ajde, ja sam malo pripričala. Pazite, ta analiza je slična, delimično kao SWOT. Dobro. Samo mislim da je malo opširnije. Dobro. Mislim, ima 6 stavki umjesto 4. Znači, političke, neke stvari od kojih čak mi ne, na, neke stvari na koje čak mi ne možemo ni da utičemo. Naprimjer, koje beše postavio pitanje kao šta ako nam zabrane? Uzgoj paprika, šta? Ne, ne, ne. Ne, nego da kapsaicin ne sme da se koristi kao biopesticid. Ako nam to kažu, pa okej, mi ćemo onda da kažemo da naš proizvod prihrana biljci. I tako ćemo ga prodavati, to je skroz okej, okay. Samo što će štititi. Pa dodat ćemo nešto što će prihranjivati biljku, da će biti prihrana plus zaštita i to je dozvoljeno. Tako da to smo zaobišli, taj problem. Dobro, ovdje, ovdje koliko vidim, znači ide politički, ekonomski, društveni, tehnološki, životna sredina, environment i law, odnosno pravni aspekt. Da. A koliko je trajala izrada, izrada ovog izveštaja? Izrada samog izveštaja, pa pazite, većinu tog smo malo uzeli od nacionalnog dela. Da, regionalnog. Ja se izvinjavam. Veći deo izveštaja, mislim, neka osnova već bila pripremljena, tako je. Sad morali smo ih da dodamo neke stvari da usavršimo. Da ga proširimo, tako je. Ali možda nam je trebalo ukupno nedjelju dana, možda malo više. Ali radili smo puno. Ali kad kažemo nedelje dana, mislimo dan i noć, skoro i cijela noć. Bukvalno nismo stajali bez pauza, bez jedva ako neka pauza za kafu. Idemo u školu ujutru, pa posle škole pauza, ako što Anđela kaže, za kafu i nastavljamo sa radom. Nema, mora da se radi. Dobro, u čemu ste radili izvešti? U kanvi. U kanvi. Dobro. Znači sada došlo je vreme da se sve živo radi u Canvi, što se tiče dizajna. Da, ne, prezentaciju smo radili u PowerPointu, ali što se tiče izveštaja, da, u Canvi. Može i prezentaciju u Canvi. Da. Može, da, ali nama bilo lakše da se začuva, jer kad smo mi morali to da im predamo, kao mnogo je lakše zbog animacija. Da, i zbog tranzicije. Posljednjih mjeseci najaktuelnija tema je
ChatGPT, AI tehnologija. A, da li ste koristili nešto vezano od tih alata koji su na netu? Ne, smatramo da je, mi mnogo bolje možemo da rešimo neki problem nego ta tehnologija. Mislim, ima i ona rešenja, ali mislimo da je ljudski mozak zapravo najbolji za ovakve stvari. A stvarno što mislite, koja je budućnost te tehnologije? Koja je uopšte, ajde sad, gimnazijalci ste, svi ćete, nadam se, upisati i završiti neke fakultete. A, šta mislite, gde, da li će, kao što neki predviđaju AI tehnologija, uzeti radna mesta? Odnosno, ajde da ne kažemo AI tehnologija, to su machine learning programi, ali da li će oni oduzeti neka radna mesta, da li će radna mesta ostati u ovom obimu koje su sad, da li će neka nestati, neka se nova pojaviti? Koje su vaša razmišljenja vezana za to? Da li razmišljate uopšte o tome? Pa da li razmišljamo? Da, to je trenutno nešto što je onako jako rasprostranjeno i popularno, jel te svi, većina koristi. Pazite, sve ima svoje prednosti i mane. Smatram da za neke stvari je jako korisno, može ako ga koristimo na neki pravi način, ali sad, da li može da zauzme radno mesto? Zaista se nisam toliko upućivala, niti istraživala, niti iskreno nije to neka moja tema i nešto što me interesuje. Ali da može da ima neke korisne stvari svakako, da može opet i da se zloupotrebi, opet može kao i sve. To je jedna druga priča. Koji su vaši afiniteti, odnosno koji su vaši, pošto sam pitao vaše drugari, koji su vaši planovi što se tiče daljih školovanja? Pretpostavljam da planirate svi da idete dalje. Da. Pa recimo ja bih poljoprivredni fakultet tehnologiju hrane. Da, i ocena mi je tu. To volim. Tako da, eto, ima znači, veze sa ovim. Imamo jednog na tehnološkom metalurškom i imamo jednog na tehnološkom u Zemunu. Da. Dobro. Pa sad, Anđela i ja smo IT i tako da verovatno bi se usredsredile na nešto što se tiče IT-a. Da, u tome smo svetu. Da, još nismo baš odlučile šta nismo tačno. Nismo baš još uvijek se razmišljamo. Sada IT sektor je onako širok pojam, jel te? Da, da, jeste. Ali eto, ni mi nismo to načeli gdje ćemo, šta ćemo. Hajde da kažemo da je u tom nekom smeru. Idete ka smeru više ka marketingu, menadžmentu ili idete ka nekom programiranju? Možda je neki menadžment, možda je neko programiranje, neka matematika, znate šta, možda neka muzika. Ja sam isto u tom fazonu, nas dve obe. Aha. Nikad ne znate gdje vas put odvede. To je interesantno. Ono što nismo pomenuli tokom razgovora, nismo pomenuli, vi u stvari imate na raspolaganju vašim kupcima su dve vrste proizvoda. Jedno, je, da. Tako je. To nismo... Zaboravili smo da kažemo kako naravno smo smeli. Dolazi u dva oblika. Chiligard Home i Chiligard Pro. Home verzija, sam reč kaže, to je za uzgajivače u kućnim uslovima. Može da pokrije do negde 5 saksije, to smo izračunali. I eto, svakom smo dali taj primjer jedan. Zamislite situaciju, dakle, imate kućnog ljubimca, na primjer mačku, koja eto, voli da gricka vašu biljku za koju ste vi trud i rad uložili, da ona izgleda lijepo. I vi želite da zaustavite. Kako možete da zaustavite? Jeste da koristite naš proizvod. Naprskate Chiligard, mačka gricne, shvati, ok, ljuto je, ok, neću više, vidim, ne više. I dakle, ona ne prilazi. Sad prodamo vam naš proizvod i vi to isprobate ako imate možda neku kućnu ljubimicu. A ste razgovarali s nekim iz Bete o tome? Nismo, ali nije opasno. Da. Samo će malo biti ljut. Inače, nije malko strašno. Ljuto. Da. Što Jovan kaže, naš proizvod je samo kapsaicin, alkohol i voda. Jer treba da se sav taj proizvod razblaži, baš zbog tih biljki, jer to ne treba da šteti nikome. I na našem pakovanju postoji čak i upozorenje da ne bi trebalo da dođe, mislim, ne bi trebalo da dođe u kontakt sa kožom i očima, jer ako bi došlo u kontakt sa kožom, mislim, to bi djelovalo na receptore za bol, tako jer je ljuto, ali ništa neće da se desi, jer... Koliko je ta paprika uopšte ljuća, pošto koliko sam vidio iz vaših izveštaja, to je najljuća paprika koja da, postoje. Karolina, pa mnogo je ljuta, treba se raditi sa rukavicama sa njom, znači morate biti veoma pažljivi. Da. Znači, verovatno i full face maske. Preporučuje se, da.
I trebate biti pažljivi kad koristite naš proizvod. Znači, full op, full opreme. Full oprema, da, zato nam je i ona... Pumpica veća pumpica da bi zaštitili prste. Da. Pa zato i pitam, zato što je jedan za kućnu upotrebu i sad malo onako to zna da bude opasno posebno. Ne samo ajde, kućni ljubimci, nego ako ima recimo deca. Baš i piše van domašnje deci. Ali razblaženje, proizvod nije toliko jak kao ovaj Pro. Kućni. Pro je jako koncentrovan i mora biti razblažen sa 9 litara vode što se tiče Pro verzije. Dobro, a koliko uštedu ovaj Pro proizvod pruža u odnosu na na klasične, ajde da kažemo za ove koji organsku, ja mislim da ste tu ispitivali organskog proizvođača vezano za to, koliko je bi njegova ušteda bilo? Pa recimo Pro verzija košta 2200 dinara, dolazi u pakovanju od 1 litra i razbalažuje se još 9 litara vode. Dobro. Znači imate 10 litara tečnosti i to pokrije recimo 1 do 2 ara u zavisnosti od gustine sadnje. Dobro. I sad mi smo zvali čoveka Pavla Đorđevića, vlasnika organske farme Organela. I pitali smo ga da li imao problema ove godine sa nekim insektima, štetočinama i rekao je da imao problema sa krompirovom zlaticom. Napadali su mu krompir. E sad, rekao je da je našao neko sredstvo, međutim to je mnogo skupo. U organskoj proizvodnji ili su zabranjena sredstva ili su mnogo skupa. I mora da se iz inostranstva uvezu. E sad, mi smo mu ponudili naš proizvod i on je rekao da bi mu se mnogo više isplatilo da kupuje naš proizvod i da je zainteresovan u budućnosti da sarađujemo. Tako da imamo već potencijalne kupce. A on ima gaj na koliko? 4 hektara. 4 hektara gaj organskog hrana. Da. Pa u suštini, kad bi došli do nekih većih proizvođača, definitivno bi ta reklama išla s usta na usta što se tiče organskih proizvođača, jer ja mislim da su oni svi mahom umreženi jer rade slične stvari. Ljudi, izuzetno interesantan projekat, mislim, projekat koji spaja, što kažemo, korisne stvari, pospešuje organsku proizvodnju i štiti organsku proizvodnju i sigurno bi ovo imalo primenu i kada sam iščitao izveštaj sam shvatio u suštini i zašto ste prvi u Srbiji. Želim vam mnogo veliku sreću i uspeh na republičkom takmičenju. Ja se nadam da će ovi neki problemi na koje sada nailazite, o kojima i Mladen pričao, da se reše i da ćete otići onako kako treba na to takmičenje i prezentovati nas na pravi način. U to stvarno ne sumnjam. Hvala vam još jednom, ukazali ste mi veliku čast što ste bili gosti odmah nakon takmičenja. Znam da su vam još uvek vruće glave, znam da se još uvek niste isključili sa tog takmičenja. I sada ćemo mi pustiti vašu prezentaciju, odnosno sa takmičenja koje je održano, odnosno republičkog takmičenja na kom ste pobedili, da ljudi vide kako i na koji način ste vi to prezentovali. Još jednom želim vam sreću i svaki uspeh u Turskoj i da se iz Turske vratite i da onda tamo u julu ponovo pravimo emisiju i pričamo sa evropskim šampionom. Može. Dogovore, hvala. Hvala na pozivu. Hvala. Pogled, jako lepa jabuka, ali ova je mnogo zdravija. A u čemu je razlika? U proizvodnji. Ovo je proizvedena na potpuno organski način, bez korišćenja bilo kakvih pesticida. A zašto da nemamo više ovakvih jabuka na našim trpezama? Zato što su skupe. Organska proizvodnja je skupa. Izazov je proizvesti baš ovakvu jabuku kada ne znate koje štetočine će se pojaviti i kada. Ako ste organski farmer, u tom trenutku shvatite da ste bespomoćni zato što su sredstva za zaštitu ili preskupa ili zabranjena u organskoj proizvodnji. U Srbiji trenutno postoji preko 6000 organskih proizvođača i svake godine sve ih je više. Ali oni nemaju baš adekvatan način za zaštitu svojih biljaka. Začili nudi rešenje. Proizvodimo prvi organski biopesticid na bazi kapsaicina.
A šta je kapsicin? Kapsicin je aktivna komponenta čelika pljučice. Da li ste se ikada zapitali šta je to što zapravo čelika pljučicu čini ljutom? Upravo kapsicin! Mi uzgajamo paprike. Ekstrahujemo kapsicin iz njih. I nudimo ekološki čist, prirodan i efikasan preparat koji će zaštititi vaše biljke. I pritom ćete zadržati oznaku organsko. Predstavljamo vam Chiligard Pro, koje je namenjeno zbiljnijim organskim proizvođačima. Chiligard Pro štiti od belokrilih mušica, krompirove zlatice i biljnih vaši. Ali to nije sve. Štiti od jelena, sečeva i divljih svinja. Stajte, stajte. Ako štiti od divljih životinja, da li to znači da deluje i na kućne ljubimce? Evo, moja mačka konstantno kritska biljke koje su štetne po nju, poput maminog fikusa. Bez brige. Chiligard Home je namenjen hobistima koji su upravo vlasnici kućnih ljubimaca. Ne samo da štiti vaše biljke, već štiti i zdravlje vaših kućnih ljubimaca. Super, super. Stvarno mi se sviđalo još proizvod. A te mogu da ga kupim? Chiligard Home će biti dostupan u poljoprivrednim apotekama, prodavnicama kućnih ljubimaca, kao i na našem sajtu. Dok će Chiligard Pro biti takođe dostupan na našem sajtu. A za ozbiljnije poručbine nudimo i nestandardna pakovanja. Chiligard je jeftiniji, pouzdaniji i pre svega potpuno prirodan, za razliku od ostalih pesticida. Drugim rečima, farmeri će imati manje troškove proizvodnje, veće prinose, dok ćemo svi mi imati više zdravije hrane na našoj trpezi. Put koji je pred nama nije ni malo lak, ali smo mi već učinili prvi korak. Pratite nas. Chiligard avantura počinje sad! Hvala.